Bravo, lepotice, bravo. Bravo, lepotice, bravo. E, tako smo ga sinoć pronašli. E, tako smo ga sinoć pronašli. Bravo, lepotice, školski. Više, ovo je dosta ofarbano ovo drvo ovdje. Sa ovo vreme što je on treba da je istekao, da je iscurao, da je pao. Sa, odatle skočio, a? Sa, odatle, ovdje ti se došao. Ajde, ajde. Sa, što se Ivica, dobro smo čuli ovdje i lomilo tako u tom pravcu. Stari majstor i mladi majstor. Dobio čuca u zemlji. Zatra, sad ćemo kad priđemo, vidjet ćemo. Ima krunu. Kako ti, bravo. Sve ti malo pravi, nek se vidim. Bravo, devoj. Devoj. Bravo, malina, bravo. Sad, bravo, ti si cura i po. Bravo. Evo ga, drži. Neka, njeno je da oblajava. Njeno nije da ga napada, napada si to. Čekaj da je isfokusiran. Jel vidiš na to? Sad sam malo pre... Bravo malina, bravo. Čekaj da vidim. Evo, evo. Sjajno, bravo malo. Tako se pravi. Ajde sad na Jelena. Čekaj da ovo je ovako opet. Evo Jelenko. U desnom rogu jede se terca. Još jedan da ga vratimo na malu i da